Evo, gospodine Radomire, kao što smo vam obećali Goran i ja, u saradnji sa našim detektivima uspeli smo da snimimo materijal koji će, nadamo se, biti interesantan za vas. U kafani gde vaša supruga Sneža radi, apsolutno se ništa sumnjivo nije dešavalo što bi moglo da vas, da vam ukaže na neku prevaru. Nešto, da. Ona radi svoj posao sa gostima, da. Jako komunikativna, vi to znate, da. Tako da ništa specijalno i sumnjivo tamo nije bilo. Međutim, evo, Goran će vam pokazati sada snimak koji na neki način može da bude zanimljiv. Za vas, pa vi procenite sami. Evo, ovo je prvi snimak. Na krivicu kapu rodila mi njiva, al će vača slatko cilu zauživa. Posoga urade, stigu svoju seljančicu po kosti da glade. Selo moje, lepše od Pariza, lepo iz daleka, još lepše iz bliza. Na kući se odako, i na tavanu meso služi, ja sam seljak u srcu i duši. Ko je ovo u dvorištu sa njom? Prvi snimak je u dvorištu, to je da. To je moj kum. Dobro. On mi vodi posao. Pa da povjerovao sam vam prošli put, njega sam ostavio da vodi posao zajedno sa suprugom, tako da, da. Mi ono od neke pomoći tu. Taj prvi snimak, mislim, ništa ne pokazuje. Pa ne ukazuje, znate, na ništa. Da, da, da. Verovatno pretpostavljamo da dolazi često kod vas. Da, pa on je tu stalno, da, malo te ne mora. Da, to ste nam rekli da pomaže. Dobro, drugi snimak je, vidite, noću se dešava. Verovatno posle posla, naši detektivi su snimili, ona ulazi u kuću, posle 5 minuta kum ulazi u kuću, polako pogledajte sada, mi smo to snimali, znači, i ujutru u 5 sati je kum tek izašao iz kuće. Napustio je kuću. U pet ujutru, da. Naši detektivi su bili, znači, celu noć ispred i snimili su, pa sad vi sami procenite. Da li ima tu... Možda se... Materijal... Ja za tim jedan imamo situaciju u kafani. Aha, sad ćemo da vidimo. Mada mi je sumnjivo. Krećemo. Evo, upravo nam javljaju naši detektivi da i moramo ići do kafane. Imamo neku situaciju u kafani. Hoćete da... Hoćete da pogledamo? Hoću, zašto da ne. Mada mi je ovo malo sumnjivo. Pa i nije tako, kum mi je to. Ajde da proverimo, to da nam javili. Direktno da odemo u kafaru i da proverimo kod vas kući. Da, ajmo. Svi mi imamo kumove, a zna se da kum nije dugme. Naravno, kum mora da se poštuje, ali ne na onaj način koji ćemo videti u današnjoj emisiji Preljubnici. Da ne bude kao u maratoncima. Kume, šta to radiš? Ajde vidimo. Ćao. Idemo za njim. Ti se ovdje
A ti, nije, Kube, gdje si ti? Nije ništa, bre, nije ništa. Kako te nije sramota? Pala je, Kube, slučaj, ne mora da vičeš. Kube, da, pala je, pala je, pala je, slučaj. A pogledaj u čemu smo, Kume. Jeli? Čekaj, polako, smiri se, polako, da čuješ istinu, Kube. Da, nije, kad budem sam čovjek. Ne mora da praviš vrku, Kume. Tek ćemo ja ti ne zgovaram. Ko je vas zvao? Ona se zvao. Ko je vas zvao? Ko je vas zvao? Ko je vas zvao? On je vas zvao. On je vas zvao. Ja nemam ništa s njom, kurebi se, Kume. Mi smo kumovi, tam vam posla. Daj, Kume, da izađemo napolje da... Kako ti nije sramota, Kuma, tako? Tvoga Kuma, tako da... Pa Kume, nemam ništa s njom kad ti kaže Kume. Kume, nemam reći, tek ćeš tebe da zadavim. Kume, pali smo slučajno. Pa tek ćeš da mi platiš, ja crčim tamo, kako ti nije sramota. To je bilo slučajno. Tek ćemo ja ti da razgovaram. Evo je tu pa te. A ti? Na kraju krajeva raspravi sa njom, znači ja stvarno nemam ništa. Ja sam čoran, ne vidim ništa. Ja, Kume, bre, pa što si mi sjavio da dođeš? Ljubavi, nije, nije. Šta bre, kad te sad budem... Ja ću da ti pokažem tvojeg Boga, samo. Ima sreće što su ovi ljudi ovdje, što sam ih pozvao. Možemo ovo da rešimo nekako mirnim putem. A ko ste bi vi da vi nešto rešavate? Ko je vas zoveo? Ovo je moja kuća, svi gospodin, angažovo zvao. A koji bre gospodin? Koji gospodin bre? Ko te zvao? Alo bre, ko je zvao? Ja sam zvao ove ljude. A šta će ti oni? Šta će ti oni? Kume? Kako si mogao da me okreneš telefonom da me pitaš? Kom će me zvale, kako pa, mislite da ja ništa ne čuje tamo, a? Mislite da ja nema pojma? Kume, Kume, može mi da sednemo da ja popričamo lepo ljudski? Znači, imaš ti neki dokaz, Kume? Imaš ti neki dokaz? Pa jesam čoran, da se ima dokaz. Ali, Kume, ušli smo da naranimo stoku i pali smo jedno preko drugog. Ima ja sam se sagrao da... Pa ko si ti da... Pa čega smo gledali? Da daješ dokaz, pre. Ko si ti da daješ dokaz? Snimili smo vas. Kojim pravom ti? Gdje si me snimila? Daj da mi... Ja se angažovao. A ko ste, ko ste... Mi smo... Medijska agencija, znači morali smo da snimimo zato što je gospodin Adamir nas zvao... Čekaj, ovo neka televizija, ovo neka televizija. Ne, ne. Kume! On je tražio da... Kume, doveo si mi televiziju. On je tražio da snimimo sve. Doveo si mi televiziju, Kume. Sad ću ja da ti pokažem tvojeg Boga, Kume. Šta mi praviš ovo, Kume? Sreća su se ovi ljudi tu, inače bi ti meni platio. Kume! A ti? A ti, Kume, sve ovo što ti napravio, Kume, to ćemo reći. Neću s tobom da razgovaram. Daj mi ovoga, bre. Ja tamo radim. Dođi ti ovamo, bre. Dođi, a ti nećeš da dođeš, a? Nećeš zbog ovoga, a? Ajde me gasi tu kameru, ti ja ću malo pa kameru. Kako ti nije sramota, još sad, Kume? Gasi kameru! Ne može to tako! Nemoj da smiješ, gasi kameru pa će da rešimo se! Vi ste gasi! Možda se smirite malo, molim vas! Evo, gasi kamere pa ćemo da se snimimo! Gospodine Radomire, možda se smirite, molim vas! Pa šta nisi ništa, bre, ti si glavni! On je tražio da snimamo! On je tražio! Ugasi kameru, gasi kameru, bre! Na sudu ćemo mi to da rešimo! Ok, ugasite kamere pa ćemo se boriti! Kume! Ajde, kamere ugasite! Kume, evo sad kad ugasi kamere pričat ćemo o svemu! Znači, Kume, nemam ništa sprovo! Ugasit ćemo kamere, gospodine Radomire, da pokušamo da ovu situaciju... Ne, ne, snimajte slobodno! Snimajte sve, zato sam vam... Da snimimo! Ko se vas platio? Ne, ne, snimajte! Ko je vas platio? Snimajte, ovo će na sudu da bude dokazni materijal! Ko je platio ove ljude, bre, dođo? Samo, ja sam platio, ovo je moja kuća, samo da znaš! Kume, si mogo da nakreš telefonom da saznaš istinu? Molim! Ajde, Kume, neću se raspravljati, ugasite kamere, ne želim da se raspravlja više! Kumo, objasni mu neku stvar. Moramo da pričamo. Imaš više kamere, ima. Možda imaš opravdanje. Kumo, objasni mi, Kumo. Telefonom cile mile. Kume, ti se ništa nije bilo, ljubavi. Ja tebe volim. Kume, znaš da me komšije zvale. Naša deca su mu da. Kume, mi smo staro kumstvo, znači nema razloga da sumnje bilo šta. Ma bre, ko si to sumnje? Ti sa njim tamo na kamari. Ko je tebe doveo? Alo bre. Šta je bilo na kamari? Ko je doveo ovoga bre? Ono, je tako nije ništa bilo. Nije alo, ništa bilo. Ugasi kameru, pa onda priča. Ne, ne, snimaj, to ćemo mi na sudu snima, da rešimo. Nema da znaš, čekaj, šta si tražila na scenu? Kume! Pa sude ne je bilo, bre, bala se scena, podigni je ti. Ja si našao pre ti, podigni jednu balu da vidiš koliko je to teško. Kume, ovo je malo mesto, ovdje se sve zna. Znači, ako bilo ko šta zna, on će ti kaže. Ti da čutiš, ja sam vidio sve. Ko su oni? Da si vidio, je to dokaz? Je to dokaz? Nego šta je? Je to dokaz? Sad ste vas dvoje na balama. Ja ne pala vidim, je slučajno, pala je slučajno, ja sam počeo da je digni. Dobro, na sudu ćemo sve to, Kume, ti ćeš ekstra da nema. Sudi. Ne mogu da verujem, ne. Pa evo, Kume, nema što da se slučajno, imamo snimke gdje niste slučajno vas dvoje. A ko si ti da snimaš? Ko ste vi, bre, šta? Kojim pravom ti snimaš, bre, bilo šta? Ništa, ništa, ništa. Ustavi, pusti ljude. Ništa, nemoj da diraš, ja sam angažao vas. Kumo, a vas je angažao, naš muž je angažao. Kojim pravom je tebe neko angažao, bre, alo, ej!